Zdravo petaci, moje ime je Dejan Bošković i ja ću biti vaš nastavnik biologije za danas. A danas pričamo o zdravlju. Nekoliko časova unazad smo pričali o zdravlju i evo da finiširamo tu temu jednom nastavnom jedinicom gde ćemo definisati zdravlje kao i zdrave stilove života. Kada pričamo o definiciji zdravlja, mi obično podrazumevamo da je zdravlje odsustvo bolesti i tegoba. Međutim, prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, zdravlje je takođe i potpuno fizičko, psihičko i društveno blagostanje. Ovo što vidite na slici je logo Svetske zdravstvene organizacije, pošto ona radi pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija, jasno je da će logo ove dve organizacije da bude sličan. Dakle, ovaj stilizovani globus oko koga su lovorovi venci, to je inače i logo Svetske Ujedinjenih nacija. Međutim, Svetska zdravstvena organizacija ima i ovaj štap sa zmijom, odnosno štap oko koga je obmotana zmija. Otkud sada uopšte tu u Svetskoj zdravstvenoj organizaciji? Priča u stvari datira iz Stare Grčke. Vi znate, učili ste iz istorije, su Starogrci imali mitologiju, odnosno religiju koja je podrazumevala mnogo nekakvih bogova i božanstava. Jedno od njih je bio i Asklepije. To je bio inače bog medicine i sin boga umetnosti Apolona. Zašto je baš bio sin boga umetnosti, ne znam. Možda su stari Grci smatrali da je medicina neki vid umetnosti. Ali o tome će vam više reći i mnogo bolje reći nastavnici istorije. Uglavnom, na ovoj statui Asklepija vidite ga sa štapom oko koga je obmotana zmija. To je zapravo bio njegov zaštitni znak, kao što je moj Bubamara, recimo, tako i njegov taj štap sa izuvijanom zmijom. Asklepijeva jedna od ćerki je bila Higija. Higija je inače boginja zaštitnica apotekara. Ove što vidite, ovaj mural, verovatno se tako zove, nisam siguran, se nalazi ispred apoteke kod železničke stanice u Beogradu i takođe vidite da i oko njenog vrata se nalazi neka zmija. Dakle, definitivno je zmija u Staroj Grčkoj povezivana sa medicinom i sa farmacijom. Inače, od imena Higije izvedena je reč higijena. Higijena je inače nauka o zdravlju, ali je takođe i skup aktivnosti radi očuvanja zdravlja. Mi kada pričamo o tom skupu aktivnosti, obično podrazumevamo pranje ruku, zuba, tuširanje i tako dalje, znači neke aktivnosti koje su u vezi sa higijenskim navikama i one su svakako bitne, zdrave i moramo svakodnevno da ih upražnjavamo, ali higijenske navike nisu samo to. Dakle, definitivno jeste kupanje i umivanje i pranje zuba, ali takođe i pravilna ishrana, sećate se šta smo učili prethodnih časova, redovno uzimanje vode i ništa manje važno, izbjegavanje nezdravih navika kao što su cigarete i energetska pića. Sledeće godine ćemo učiti i one tamo da ima još nekih nezdravih navika koje nikako ne smemo da steknemo. Kad već sam pomenuo nezdrave navike, odnosno pušenje, želeo sam da vam prikažem jedan rad koji je uradio vaš drugar iz Trstenika, Strahinja. Njegova nastavnica je Dragana Jovanović i on je napravio spoj dve umetnosti, a to je poezija i slikarstvo, i napravio jedan izuzetan rad. Evo ja ću vam pročitati stihove koje je smislio. Nismo deca, ali znamo odraslima savete da damo. Čuj, odrasli svete, mi deca ove planete, poruku imamo jasnu i veoma glasnu. Fabrike cigareta da nestanu,
reklame za cigarete da prestanu. Eto, to nam poručuju deca i ja mislim da mi odrasli zaista mnogo toga od dece možemo da naučimo. Ono što sam ja želeo da mi danas naučimo, to je koliko je fizičko vežbanje u stvari značajno za nas. Hajde da počnem jednim filmićem koji će vam siguran sam dopasti, a to je kako kućni ljubimci pomažu ili možda odmažu svojim vlasnicima u fizičkim vežbama. Evo vidite kako to izgleda. Sad se ovo ne čuje, ali ova kuca laja, nešto mu se ne sviđa kako je njegov vlasnik na opački. A ova devojka koja definitivno praktikuje sportske aktivnosti, fizičko vežbanje, ima malo veći izazov pošto su ovde dva psa koja će da joj pomažu u vežbanju. I na kraju je morala da ih izbaci napolje. Evo sad gledamo malo i napore da se skine koje kilo, ali se to očigledno ljubimcu baš ne dopada previše. I ode. Evo i ovaj pas takođe želi da se mazi. On u stvari ima malo drugačije motive u odnosu na svoju gazdaricu. On bi želeo da se mazi, a ona želi da vežba. I njihove želje se očigledno razlikuju. Takođe vidite po ovim vlasnicima pasa, naravno ja verujem da on sada pogleda odlače u stvari njihovi ljubimci, ali da mnoge vežbe možemo u stvari raditi u kućnim uslovima i to je jako bitno, ali takođe je dobro da ih radimo i napolju. Zaista velika ljubav, ali i velika smetnja, moram priznati. Eto. Definitivno je važno da provodimo vreme napolju i da provodimo u nekoj fizičkoj aktivnosti. Ukoliko imamo kućne ljubimce, jako je zdravo i prošetati se njima, odnosno često ih izvoditi u šetnju. Fizičke aktivnosti su veoma značajne za nas. Ja ću vam sada navesti pet razloga, a ima ih mnogo više, zašto su fizičke aktivnosti u stvari značajne. Evo ga prvi razlog. Vežbanje nam omogućava da više vremena provedemo napolju, baš kao i to kada izvodimo kućne ljubimce napolju, a takođe pouzdano znamo da blagotvorno utiče na stres i kada smo neraspoloženi, popravit će nam raspoloženje. Drugi plus je u tome što nam se mišićna masa povećava, a kosti nam postaju čvršće i samim tim će biti manje sklone tome da nam se polome, recimo, ili da imamo neko iščašenje ili slične povrede. Međutim, to je naravno ono večito pitanje, da li deca vašeg uzrasta treba da bilduju ili drugim rečima da nose pa i teške tegove, odnosno da izvode vežbu sa tegovima. Mišljenje većine stručnjaka je da to ipak ne činite. Postoje mnoge druge vežbe snage koje možete bez tegova da izvodite, kao što su recimo trbušnjaci ili sklekovi, zgibovi, ali u svakom slučaju jako je važno
da poslušate savete vaših nastavnika fizičkog i trenera koga već imate, zato što su to ljudi koji su školovani, koji znaju najbolje koje su vežbe baš prave za vas, koje će vas razviti u najboljem mogućem smislu, posebno kada ste mali, kada rastete i razvijate se, i oni će vam dati pravu meru vežbi, onoga što stvarno treba da radite. Treći plus je da se reguliše telesna masa. Gojaznost je sve veći problem u svetu, mi smo ga već pominjali. Jedan od razloga zašto deca postaju gojazna je što sve manje kretanja. Kompjuter, mobilni telefoni i ostale tehnološke stvari su potrebne i one nam olakšavaju život u mnogo puta i na mnogo načina. I evo konkretno, vi mnogo lakše i bolje učite recimo na ovaj način preko društvenih mreža i upotrebom tehnologija, ali nikad ne treba preterivati. Mnogo je važno da imate i fizička vežbanja i da što više vremena provodite i napolju. Četvrti plus, malo ovako biološki ozbiljniji, to je da se ubrzava cirkulacija. Inače, krvotok služi da bi se prenao i kiseonik i hrana do svake ćelije. Tako da svi organi dobijaju kiseonik i hranu. Ovo je posebno važno i za naš mozak, jer što više naš mozak dobije kiseonika i hrane, sećate se, ćelije mozga će napraviti više energije, a samim tim će bolje i raditi. Svi stručnjaci se slažu da je fizičko vežbanje jako dobro za poboljšanje memorije, koncentracije i svih drugih psihičkih aktivnosti koje su nam potrebne da bismo bolje naučili. Takođe, još jedan plus, peti plus, to je da se povećava elastičnost krvnih sudova. Krv inače protiče kroz krvne sudove i to ćemo u šestom razredu učiti, to su arterije i vene. Inače, oni imaju elastične zidove i oni zapravo i pulsiraju. To lako možemo i proveriti sami, ako dotaknemo ovu ovde arteriju recimo na vratu, osjetit ćemo pod prstom da ona pulsira. To se inače, broj otkucaja u minuti se naziva puls. Zašto je to važno? Zato što na taj način ti elastični krvni sudovi svojim pulsacijama isto utiču na to da krv cirkuliše kroz naše telo. I oni pomažu srcu da srce ne mora sve da radi samo, već ima sada i svoje pomoćnike. Ukoliko zidovi izgube na svoje elastičnosti, to onda znači da krvni sudovi neće moći u dovoljnoj meri da pomognu srcu, i onda će srce morati više da se osloni na sopstvene snage i da radi više. A čim radi više, jasno vam je da će onda dolaziti i do umora, a umor na srce nikako nije dobro. Inače, naši krvni sudovi gube na elastičnosti zbog nezdravih stilova života, kao što su recimo cigarete i alkohol, a takođe i usled starenja, nažalost. Ali to možemo da sprečimo upravo fizičkim vežbama, jer ćemo onda uticati na to da se razgibaju zidovi naših krvnih sudova. Znate i sami da kada recimo trčimo, da nam srce brže kuca, a i ako izmerite puls, primetit ćete da je brže. Dakle, fizičko vežbanje dobro utiče na elastičnost krvnih sudova i samim tim čuva naše srce. Eto, došli smo do petog plusa, znači pet plus za sve one koji vežbaju. I kad kažem pet plus, ovo je mnogo više od ocene, jer to je u stvari pet plus za naše zdravlje. Da, morat ću da vratim ovo. Ovo što ste sada upravo videli je u stvari jedna vežbica koju sam namenio za vas. Slobodno ostavite vaše olovke, sveščice na trenutak, na 2-3 minuta, i možete i vi da se malo razgibate uz ovu vežbicu koju ćete videti. Meni se ona lično jako dopala, a verujem da će se dopasti i vama.
Dobro. Ono što u stvari mi se dopalo kod ovog filmića jeste da vežbanje, kao što vidite, može biti zabavno. Nekada ne morate vežbanje uopšte i fizičku aktivnost da posmatrate kao vrstu takmičenja. Možda i ne treba. Najbitnije je da posmatrate kao nešto što je zabavno i što vam je potrebno. Ja mislim da će vam onda i vežbanje mnogo lakše pasti. Moram da vam priznam da sam probao ovo što su izvodila i ova dečica i nije bilo lako, iako izgleda da je prilično lako, brzo sam se zamorio, što znači da nemam baš dobru kondiciju. O tome šta je kondicija razgovarat ćemo više sledeće godine, mada pretpostavljam da vi već to i znate. Veliko je pitanje koliko u stvari vremenski deca treba ovako, recimo na primjer vašeg uzrasta, koliko vremenski deca treba da provedu u vežbanju. Odnosno, koliko aktivnosti je dovoljno u toku dana ili na primjer jedne nedelje. Pronašao sam vrlo različite podatke i to sa sajtova kojima mogu da verujem, jer su ih pisali pisala stručna lica. I pronašao sam tamo da su preporuke da se vežba od 1 sata do 3 sata na dan za decu uzraste starijeg od 6 godina. To se odnosi i na vas. Dobra vest je da te aktivnosti ne moraju da se odvijaju odjednom, znači ne sa 3 sata da imate onako skakutanje kao što smo videli malo pre, već je predlog da na svakih sat, makar 15 minuta, budu neke fizičke aktivnosti. Od tih fizičkih aktivnosti, najmanje 3 dana u nedelji predlažu se neke energičnije fizičke aktivnosti. Kada se to kaže, stručnjaci obično misle na one gde nam se baš ubrza puls, kao posle recimo energičnog, brzog, dugog trčanja, na primjer.
Tako da najmanje 3 dana u nedelji da posvetite i takvim aktivnostima. Ali ono što bih vam ja savjetovao i što je posebno zaista veoma važno je da uvek kad god je to moguće budete aktivni na časovima fizičkog vaspitanja. Fizičko vaspitanje je inače zastupljeno manje nego što bi to bilo dobro za vaš uzrast, pa onda te časove definitivno morate iskoristiti na najbolji mogući način za sebe. Ovoga puta ja mislim da je ocena zaista u drugom planu. I ono o čemu danas još treba nešto da kažemo je reproduktivno zdravlje. Reproduktivno zdravlje se odnosi na zdravlje polnih organa. Ja sada znam kad ovo kažem da će vas možda biti malo i sramota, tako da nećemo mnogo o ovome da pričamo danas, ali svakako ćemo mnogo pričati o tome narednih godina, jer ovo je veoma važna tema i potrebno ju je obraditi na jedan vrlo odgovoran način. Reproduktivno zdravlje se odnosi na reprodukciju, to je u stvari drugi naziv za razmnožavanje kod ljudi. Naravno, to podrazumeva higijenu polnih organa svakodnevnu, zato što usled nedostatka higijene može da dođe do različitih infekcija, odnosno upala koje mogu da naprave mikroorganizmi koji će se tu zbog nedostatka higijene prenamnožiti, a takođe podrazumeva i odgovorno ponašanje u polnom životu. Mi ćemo sledeće godine učiti neke polno prenosive bolesti koje izazivaju bakterije, a u 7. razredu ćemo učiti i polno prenosive bolesti koje izazivaju virusi. Takođe ćemo učiti i načine kako čovek može od tih polnih bolesti da se zaštiti. To se inače zove prevencija. Znači, kada ne dozvoljavamo svojim postupcima da se uopšte od neke bolesti razbolimo, dakle, još jednom, to je prevencija. Vidjet ćete koje preventivne mere treba preduzeti protiv polno prenosivih bolesti. Dakle, kao što vidite, higijena, odnosno nauka koja proučava zdravlje čoveka, bavi se zaista vrlo raznovrsnim aspektima ljudskog zdravlja. Tu je dakle i prevencija protiv bolesti zavisnosti, kao što vidite, i protiv bolesti koje se mogu dobiti na ovaj način upravo opisani. Tu je reproduktivno zdravlje uopšte u celini. Tu su dakle i voda i pravilna ishrana kao posebni segmenti i naravno fizičko vežbanje. Dakle, veoma široka, veoma raznovrsna nauka i za nas veoma značajna